Možemo kratko vam. A ovo ništa ne može. Te ljudi pa stali su svi kako izjava. Kako da ne? Ja dočekam da, da sve ovo okay. A joj ima mnogo, tako mlada poludela, da ljubav putuje i tako dalje, tako dalje. Zlatnik. Da li si ti možda treći gost iznenađenja večeras? Ne, nisam, ja sam privatni gost. A privatni? Privatni. Da li si čula? Ne. Ne, da su pravi. Mama mi to nisu pravi. Jesi čula za danje pravi? Jesmo, naravno, da. Ništa, pitala sam kako teku pripreme, standardna pitanja. Da je bilo najteže da spremanje, najzahtevnije? Za spremanje, pa verovatno ples. Pošto Tanja sa plesom nije baš nešto najbolja, ali vokalno je najbolja. Da. Tu nema greške. A šta misliš o tome što se kolege s prve sezone nisu odazvale pozivu s tem Banete Mlučevića? A joj, ne znam, nisam upućena, ne znam. Pa ne znam, to je svače pravo. Ja, meni će biti verovatno, ne verovatno, nego sigurno da će biti prelepo, tako da za druge ne. Da li su pitala suborda za snimak sa Ljubljanovićkoj? Ne, komentariš više to, pa ne, mojte to, stvarno dobre, ne, to se stvarno možda. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.